Koleginica Marija Janković javlja nam se iz Niša. Marija, reci nam kakva je noć bila u Nišu. Dobro jutro još jednom. Dobro jutro još jednom i od mene. Najpre saučešće porodici u Novom Pazaru. A sada što se tiče Niše, ja moram reći da na neku sreću je noć za nama prošla sasvim mirno. Međutim, podsjetila bih na ubistvo koje se desilo 1. marta ovde u Nišu, koje se još uvek rasvetljava. U pitanju su otac i sin koji su optuženi da su ubili kumu u suterenu svoje kuće. Juče donešena presuda, to jest za sada je donešena u Višem javnom tužilaštvu njima presuda za 30 dana zadržavanja da ne bi uticali na svedoke, a kao što su i sami izrekli, sumnja se da bi sin u tom periodu do same izrečene presude na kraju mogao da ponovi ovako nešto. Što se tiče nekih daljih informacija, mi ćemo malo dalje ići na jug s obzirom da se ovde kod nas, na sreću, opet ponavljam, ništa nije desilo u noći za nama, međutim ne možemo da nekako ne izvestimo šta se desilo u Pirotu. Juče je muž u centru Pirota ubio ženu upravo jednim hicem i on je zadržan u Višem javnom tužilaštvu u Pirotu. Kako saznamo, on je imao 55 godina, žena je imala 47 godina. Još jedna stvar koja se desila juče u Kuršumliji jeste da se negde u centru grada na parkingu da je neko ko je bio parkiran, u pitanju je muškarac, otvorio vrata, ispalio dva hica u zemlju, u asfalt. To je sve video neki 35-godišnji muškarac, niko na sreću nije povređen, međutim i on je priveden javnom tužilaštvu. To je to što se tiče informacija, sa nadamo da će ih biti sve manje. Sad idemo do... Hvala ti, Marija, puno. Evo, kolega...